Dobar dan i dobrodošli u novo izdanje emisije Na kafi sa. Danas se družimo sa trenerom rukometnog kluba Leotar, Darkom Tavrićem. Darko, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo za početak jedno opušteno pitanje. Kakvu kafu ti piješ i može li dan da počne bez nje? Pa može da počne dan bez kafe, ali preferiram da popijem naravno kafu kad se probudim. A kakvu pijem? Pijem dve vrste kafe u toku dana. Prva kafa mi je jedan kraći espresso, onako da me malo razbudi, razdrma pre prvog treninga. Nakon toga popijem, evo, ko što sam i sad uzeo sa malo hladnog mleka, malo blažu kafu. Da li imaš neke lokale u kojima moraš da popiješ kafu ili to sve zavisi od situacije? Da li imaš neki omiljeni lokal za ispijanje kafe? A pa imam. Imam više omiljenih lokala u Trebinju što se tiče ispijanja kafe. To je underground koji ću sigurno spomenuti više puta u ovoj emisiji, to je zaista jedna moja druga kuća, Segreto lokal, to su zaista ljudi koji su me u ovom gradu prihvatili, imaju s kojima sa zadovoljstvom popijem kafu i sa ljudima koji rade tamo i sa svim ljudima koji dolaze tamo. Prije nego što dođemo do toga kako si došao u Trebinje i kako te Trebinje prihvatilo, da se dotaknemo tvog prvog dijela života, djetinjstva. Gdje si rođen i koje su uspomene iz djetinjstva? A rođen sam u Zrenjaninu. Zrenjaninu sam rođen 87. godine, a uspomena od djetinjstva ima mnogo lijepih, finih uspomena, druženja. Ipak je to djetinjstvo je bilo potpuno drugačije nego ovo današnje. Mi smo odrastali u nekoj drugoj eri svega i tehnologije, tako da rado se sećam tog djetinjstva, nije bilo mobilnih telefona, nije bilo ovih društvenih, socijalnih mreža. Tako da smo ceo dan provodili na ulici, igrajući se svakakih mogućih igara, od lastiša, žmurki. Evo, ne mogu ni ja sada, je vrlo interesantno pitanje, pokušam da se prisjetim, ali stvarno, kao i svakom čoveku, to je najlepši deo života. Ni brige, ni pameti. Prije nego što si postao trener, bio si igrač. Kako si uopšte došao do toga da se baviš sportom? Da li si imao neke uzore? Da li si imao nekog u porodici koji je već bio sportista? Kako si se odlučio za to? Da, pa pre svega sam počeo se baviti sportom upravo iz tog razloga, ovo malo pređašnjeg pitanja. Jednostavno smo ceo naš dan provodili na ulici, bavili se svim sportovima, od košarke, fudbala, rukometa, žmurki, setim gađanje onim blatom, svačega je bilo i naravno da smo nakon toga svi krenuli da se bavimo nekim sportom, jer jednostavno smo tako odrastali. Imao sam u porodici, moj zet se bavio rukometom. Mada sam prvo počeo da igram fudbal, kao i svako dete danas. Koje su to godine otprilike? Otprilike su nekih 10-11 godina sam počeo da se bavim fudbalom. Tu sam u ulici imao jedan lokalni fudbalski klub. Tata mi je bio trener, da. Tata mi je bio trener i to me je privuklo. Imao sam sve moguće privilegije, jel da? I da igram i da treniram. Tako da sam prvo počeo se bavim fudbalom. Međutim, Zet mi je profesionalni rukometaš, bio je igrao na jednom jako ozbiljnom vrhunskom nivou, bio je jedan od boljih u svetu i ajde mogu da kažem da mi je on bio taj neki uzor koji me nakon fudbala privukao na rukomet. On je igrao i po Nemačkoj Bundesligi i Ligu šampiona i preko njega sam nekako zavoleo taj sport i počeo da se bavim rukometom. Mada je u Zrenjaninu rukomet je dosta popularan. Zrenjaninski Proletar je jedan kultni klub koji je 90. godine igrao finale Lige šampiona. Nema možda 2-3 kluba na Balkanu koje su to uradile, tako da je tradicionalni sport u Zrenjaninu je zaista rukomet i mnogo dece trenira i treniralo, trenira i sad, tako da eto. Kako izgledaju tvoji početci kao rukometaša? Gdje si sve igrao i na kojoj poziciji si igrao? Pa početci su baš u rukometnom klubu Proletar iz Zrenjanina. Tu je bio jedan stari profesor, Sava Popov, znaš, to vreme uvek u klubovima su bili ljudi koji su radili u mlađim kategorijama, su isto bili profesori po školama, znaš, i on je jednostavno nas lovio i terao da idemo na rukomet. I to su bili neki početci rukometa kod njega. On je stvarno je bio jedan sjajan i trener i pedagog i dosta je uticao na naše, kako i vaspitanje i, da kažemo, ulično i sportsko. Eto, to su neki početci. Koju poziciju si igrao? A poziciju sam igrao,
tad sam počeo na levog beka. Onako, bio sam dosta malo viši nego ostale deca u to vreme, tako da mi je to bila početna pozicija. Nakon toga sam, kako je vreme prolazilo i kako sam prelazio iz kategorije u kategoriju, završio na poziciji srednjeg beka. Ali da ti kažem, odmah nisam bio neki rukometar, znaš, ali sam strašno voleo taj sport, voleo sam da igram, voleo sam da se bavim sportom, ali nisam baš nešto bio talentovan za igru. Znači, možemo reći da si ti taj talent i ljubav prema sportu generalno od oca naslijedio? A u principu je meni kompletna porodica sportska. Kako otac, tako sestra, tako zet, tako danas i sestrina deca. Moj sestrić igra profesionalnu košarku, nastupuje za Real Madrid i sad trenutno igra po Španiji, jedan jako uspešan košarkaš. Tako da, u principu, kompletna porodica mi je prilagođena za sport. Kako je došlo do toga da prekineš igračku karijeru? Kako si se odlučio na to? Pa ovo što ti malo pre rekao. Nisam bio neki igrač i nekako sam sebi u tim godinama bavljenja, dok sam igrao rukomet, sam želeo da postane trener. I tad sam počeo i već i tad i u ranim godinama, 22. i 23. sam počeo da se već da se bavim trenerskim poslom, da nosim svesku sa sobom, da upisujem treninge koje sam tad radio od mojih trenera. I nekako sam već tad znao da ću ja vrlo brzo prekinuti igračku karijeru i početi da se bavim trenerskim poslom. Jednostavno me to zanimalo. A šta te privlači u tom trenerskom poslu? Pa evo, ne znam sad da ti kažem u ovom trenutku. Jednostavno sam sebe video tu. Video sam tad. Sad, naravno, sad ima mnogo stvari koje me privlače. Jednostavno, to je ovaj posao ne može da se radi bez ljubavi, ako stvarno ovo istinski ne voliš i ne baviš se ovim poslom 24 sata. U tom trenutku sam nekako gledao te ljude koji se bave tim i video sebe da mogu da budem dosta uspešan u tom poslu. To je bio neki moj san u tom trenutku da jednog dana budem trener. I tog trenutka sam počeo da se stvarno ozbiljno posvećujem. Eto, kažete, u 22. i 23. godini sam nosio svesku sa sobom i sve stvari upisivao i planirao već za koju godinu počne da se bavim trenerski posao. Pročitala sam da si igračku karijeru završio 2012. godine, zatim si vodio kao trener rukometni klub Sloga iz Požege, je tako? Jeste. Taj klub je dosta uticao na moj razvoj i kao trenera. Tamo sam završio karijeru, tamo sam i ostao i zaista moram spomenem i taj klub i ljude koji su vodili taj klub i tog čoveka koji mi je dao tu šansu da budem njegov pomoćni trener. Znaš kako, danas svi mladi treneri misle da mogu sve, ja spadam u tu kategoriju mladih trenera, da mogu sve odmah i sad mladi, ne, jednostavno moraš da imaš nekog starijeg, iskusnijeg pored sebe, kog ćeš malo da kupiš taj zanat, to je ipak zanatski posao. Tako da sam u Požegi, nakon završetka igračke karijere, ostao da budem pomoćni trener Slaviši Lakoviću, to je čovjek koji me dosta naučio i od koga sam dosta stvari naučio kako trenerskog posla, tako i odnosu sa igračima i odnosu sa medijima i zaista sam dosta od njega i hvala mu na tome. Kako se desio dolazak u Trebinje? Zašto baš Trebinje? Pa prvi kontakt je bio sa Obradom Ninkovićem, ima već dosta godina, tad nisam došao. Tad sam došao na razgovor i nismo se dogovorili. Došao je na kraju jedan drugi trener, ali eto, znaš, ne izgleda, ne možda pobjegneš od sudbine. Nakon godinu i po dana me je opet Obrad Ninković kontaktirao. Tad je klub igrao Premier ligu, kad smo mi bili u kontaktu nije igrao, tad igrao prvu ligu RS-a. Došao je do one fuzije koju ja sad ni ne znam da objasnim kako se to desilo i šta se desilo, nisam bio tu. I nakon tog drugog kontakta, to je bilo, evo već, decembra 2018. godine, sad će 3 godine, sam došao u klub. Dakle, prvi taj neki kontakt je bio sa Obradom Ninkovićem i dalje, naravno, sa svim ostalim ljudima iz kluba i, eto, traje saradnja već dugih 3 godine. Da li se bilo teško uklopiti u sredinu kao što je Trebinje? Koliko se ona razlikovala od sredine u kojoj si do tada živio i kako te prihvatio grad, ljudi? Pa moram ti priznati da nije bilo lako. Znaš, vidi, ja inače evo već 9 godina nisam u svojoj kući, nisam u Zrenu. 5 godina sam proveo u Slogi iz Požege, 3,5 godine kao pomoćni trener, nakon toga 1,5 godina kao prvi trener.
nije mi strano menjanje sredine i kao igrač sam menjao sredine i u Indiju, igrao sam i u Italiji i u Arapskim Emiratima sam proveo neki period u Omanu. Tako da sam dosta sredina i dosta kultura i nacija promenio i nekako naučio sam ja da se prilagodim tim stvarima. Moram ti priznat da mi je možda u Trebinju bilo najteže da se prilagodim. Ne mislim ja sredini, ne vezujem se ja za zidove, za reke, ne znam ja šta, nego s ljudima. Naravno, ljudi su me sjajno prihvatili, ja ne mogu tu ništa da kažem, kako ljudi iz kluba, tako ljudi iz grada. Evo, spomenuo sam malo pre i moram opet ga spomenem, Underground, koji mi je stvarno ispao kao druga kuća ovde i zaista su mi ulepšali ovaj period ovde. Ali sam taj početak mi nije bio lak. Nije bio lak. Upoznavanje sa gradom, sa ljudima, jednostavno tu sam bio, došao sam sam, tu je bila uprava kluba, ali znaš kako, to je ipak uprava, ja sam trener, nemam mi tu neka preterana druženja i komunikacija naravno je sve u okviru posla i kluba. Ali dobro, kako je vreme prolazilo, naravno, kao i u svakoj novoj sredini. Stekao sam dosta, zaista i sutra kad odem iz ovog grada će stvarno ostati veliki broj prijatelja koje zbog kojeg će se rado vratiti ovde. I stvarno mi je sjajno u ovom gradu i apsolutno ne postoji mesto gde me nisu dočekali raširenih ruku. Kako je bilo stanje u rukometnom klubu Leotar kada si ti tek došao? A kakvo je stanje sada, koliko se promijenilo, kakva je sada atmosfera među igračima i između igrača i tebe? A vidi, među igračima to je jednostavno živa materija, znaš, to je nekad dobro, nekad loše, ipak mi provodimo zajedno 8 do 10 sati dnevno, to je jednostavno, znaš, to je porodica. A moj odnos sa igračima, gledaj, danas odnos sa igračima mora da bude kompletan, znaš, sad u toj kompletnosti spadaju svakakve stvari. I da sedneš s njim i da popiješ kafu i da porazgovaraš i da znaš kako mu je stanje u kući, u porodici, da li ima porodicu, da li nema porodicu. Tako da dosta vremena provodimo sam taj trening, ja sam to 100 puta rekao, nema ok, trening, dođeš, odradiš, sve to naravno deo posta, ali vrlo je bitna stvar ovaj odnos moj sa igračima, moj trenerski, bar ja to radim tako kao trener. Dosta komuniciram s njima, dosta razgovaramo, jednostavno, nakon svih tih treninga ti moraš s njima da budeš u neku, zato kažem, taj odnos kompletan. Moraš da s njima znaš da razgovaraš. To su, i trenerski, ali i prijateljski. Tako je, prijateljski. Ja mislim na prijateljski odnos. Moraš da znaš s njim, da se igračima, da pričaš. Moraš da saslušaš njihove probleme, njihovu sreću. Sve je to neka emocija koja je vrlo bitna kako ćemo mi sutra igrati i kakve ćemo rezultate napraviti. A što se tiče stanja, kako je bilo pre u klubu i sad, klub je mnogo napredovao, mnogo je napredovao. Ja kad sam došao bio predsednik Vladan Šegart, da ne nabrajam sad ljude iz uprave, da ne bih nekog zaboravio, ali zaista oni su kao jedan tim i stvarno moram da ih pohvalim. Evo, prošao sam dosta uprava kluba, oni stvarno rade kao jedan tim, kao jedan sportski kolektiv. Vladan je tu sad 4 godine bio u mom mandatu, a gotovo preko 2, skoro 3 sezone. Sad je to preuzeo Stevan Bekan, ali je Vladan Šegart ostao tu i svi ovi naravno ostali ljudi, rekao sam da ih ne nabrajam, da ne bi neko zaboravio. Klub stvarno iz meseca u mesec, iz godine u godinu mnogo raste organizaciono. Kako? I to je sad uvezano jedno s drugim, organizaciono, mlađe kategorije, prva ekipa, to stvarno ne raste nekom nenormalnom brzinom, ali raste postepeno i raste tako i to je mnogo bolje, da, mnogo bolje nego da odjednom, ne možeš ti da odeš iz prvog u osmi razred. Oni jednostavno rastu polako i rastemo i mi s njima i kao tim i ceo kompletan stručni štab koji je sa mnom i svi igrači iz mlađih kategorija i momci koji dolaze. Dosta se tu igrača promenilo ovih 3 godine, jednostavno to je takav posao da momci dolaze, odlaze. Sad je tu jedna ekipa koja je dosta dobra, dosta dobro funkcioniše, dosta dobar odnos imaju upravo ovaj o kome ti pričam sa mnom i sa upravom. Tako da sam zadovoljan u kom je situaciji sad klub. Trenutno je Leotar drugi u premijer ligi Bosne i Hercegovine, ispred njega je samo Borac, 2 boda više ima. Kako su očekivanja tvoja ove sezone, može li se do titule? Pa gledaj, ja sigurno se ne bi bavio ovim poslom da nemam najveće ambicije u životu.
kako sportske, tako i životne, jednostavno to pokušavam i da prenesem na igrače. Moram uvek da težimo ka nečem najboljem, najlepšem, da budemo najsrećniji, najzadovoljniji, tako i u životu. Tvoj život uvek treba da bude ispunjen, da budeš zadovoljen, da budeš zadovoljen i porodicom i poslom i tako dalje. Ne vezujem se trenutno previše na rezultat, ne želim da razmišljam o tome. Ja sam samo jedan jedini zadatak postavio pred igrače. Želim da svaki sekund koji provedemo vremena na terenu, u razgovoru, ako smo došli na razgovor, ako smo došli da popijemo kafu, evo ko ti i ja, želim da izađemo s tog razgovora bar za 1% pametniji, iskusniji, da smo nešto napravili. Isto tako i na treningu. Želim kad god uđu u dvoranu, izađu iz dvorane da podignu svoj nivo igre za promil. E, to kad sabereš broj treninga, jednostavno napredak mora da postoji. Tako da, apsolutno ne opterećujem igrače nekim rezultatom. Ako nam se ukaže prilika da budemo prvaci, sigurno ćemo to zgrabiti s obe ruke. S obe ruke. Kad pričamo, naravno da, znaš kako, sad svi pričaju, nema Leotar, u sportu nekad novac nije bitan, znaš. Gledaj, ti da bi napravio dobar rezultat, trebaju ti dve stvari. Trebaju ti kvalitet i energija. Ta energija, to je neki peti element, znaš, nešto. Znači, nešto što se ne vidi, nešto što nije. E sad, jedno ti je dovoljno da bi bio u sredini, da bi opstao u ligi, recimo, da budeš tu negde. E sad, ako se te dve stvari poklope, onda može da se napravi nešto veliko i tad se mašina pali. Nama su trenutno te dve stvari poklopljene. Ja sam zaista zbog toga sretan kao trener. Gde će nas to dovesti, vidjet ćemo. Ne mogu apsolutno pričam ništa naprijed, tu idemo utakmicu po utakmicu. Trenutno uživamo, stvarno uživamo na svakom treningu, na svakoj utakmici i želim da to tako ostane. Doći i loši rezultati i tad želim da to tako ostane. Ti si zadovoljan igračkim kadrom. Da li možda planiraš još neka pojačanja? Ne. Zadovoljan sam s igračkim kadrom. Prezadovoljan sam s mojim momcima. I kako rade i kako treniraju. I odnosom u gradu, zaista dobijam sve pohvale, gde god se pojavim, s kim god da porazgovaram i van terena, stvarno imaju sve reči hvale za njih i kako se ponašaju i kako i kakav imaju odnos apsolutno sa svim ljudima u ovom gradu i u kafiću i u restoranu i na terenu i u dvorani tako da sam zadovoljan. To je neki spoj mladosti i iskustva koji je kod nas trenutno zastupljen. Imamo tu par malo starijih iskusnijih igrača, ima tu nekih mlađih koji su zaista došli do izražaja i za mene je to jedna jako velika titula. Nije titula samo biti prvi ili drugi. Titula je nekad i kad jednostavno mi to treneri hoćemo kažemo napravimo igrača. Naravno, ne napravi trener igrača, da igrača prave svi, kako njegovi saigrač i trener, samo on od sebe. Ali zaista mi smo ove godine nastupaju 2-3 igrača iz našeg juniorskog pogona i imaju jedne ozbiljne uloge u ovom rezultatu. To je za mene jedna jako ozbiljna titula. Pored posla, koliko ti ostaje slobodnog vremena? Ako ti ostaje, kako ga koristiš, koji su ti hobije? Vidi, vrlo malo. Znaš, vrlo malo, upravo opet se vraćam na ovu priču, ovaj posao, bar ga ja tako radim. Znači, ja, znaš, ga kažu da ja sam dao sve od sebe, ne, ja sam dao sebe u ovo. Ja sam stvarno dao sebe u ovaj posao, ne samo ovde, nego i pre da sam radio. Tako da, dosta vremena provodim u sportskoj dvorani. Dosta vremena treniramo, dosta vremena, isto toliko, ako ne i mnogo više, provodim u razgovoru sa igračima, kako individualno, tako kolektivno, isto tako i sa upravom kluba. Svakodnevno radimo na tome da klub napreduje. Ali dobro, naravno, sve to treba i treba neki izduvni ventil. Naravno da imam ja neke svoje hobije kojima se bavim, ali trenutno mi je to underground. Opet se ponavljam, to mi je, ali to je da ti kažem, da, to je četvrtak koji volim da odem. I to od kad sam došao u Trebinje, to ne propuštam, zaista tamo volim, zaista mi je prijatno i to je nešto što me malo, jedna jedina stvar u ovom trenutku što me odvija od rukometa. Vezano za to, kakvu ulogu muzika igra u tvojom životu? Kakvu vrstu muzike voliš da slušaš? E pa veliko, vidiš, zato idem underground. Pa eto, zato i volim četvrtkom da odem kod... kada sviraju Adi i Miki i prijemi njihova muzika. Ali generalno volim svašta da slušam, znaš. Generalno nisam sad nešto vezan, ne volim ovo. Nekako sam tu, ako baš
dosta otvoren što se tiče, volim i naravno volim. Zavisi od raspoloženja, ali nekako si prilagodim na svaku vrstu muzike. Evo sad sam čuo da i ovdje imaju tamburaši neke, recimo tamburaše volim, znaš, u Vojvodini su dosta zastupljeni tamburaši. Znaš, dosta, ja sam i odrastao na tamburašima u Zrenjaninu, na Dunavskim, mada mi nemamo Dunava, blizu nam je Dunav. Ostaje li vremena da nekada pogledaš neki film, seriju, pročitaš knjigu? A, slabo. Slabo. Pa, ne sjećam se kad sam poslije pogledao neki film i seriju. Baš se ne pamtim. Koje žanrove voliš? Generalno. A najviše volim domaće filmove. Nešto nisam zaljubljenik u strane filmove. Dosta volim. Evo, to sad malo uspijem da ispratim. Evo, Tomu sam pogledao. Svidao mi se film. Jesi pustio suzu? Pa ja sam da ti kažem, znaš, da sam ja tu emotivan nekako, znaš, pogotovo kad gledam te filmove. Tako da, pretežno, i kad pogledam, volim, pogledam domaće filmove i serije. I eto. Dobro. Šta smatraš svojim najvećim životnim uspjehom sa ove pozicije gledano? Može biti na polju posla, može biti generalno u životu. Da. Na šta si najviše ponosan? Pa da ti kažem, u ovom trenutku sam najviše ponosan na to šta sam uradio na polju posla. Da, pošto se još uvek porodično nisam ostvario, nažalost, to je eto jedna stvar koju ti jednostavno ovaj posao uzme. Tako da sam trenutno zaista ponosan na to šta radim u ovom trenerskom poslu i uživam svakodnevno u tome. Ja stvarno volim ovaj posao. Da, je ovo malo pre kojim je, ne čitam knjige, ali volim, recimo šta volim, volim da zapišem svaki trening, znaš, koji napravim, ili recimo sastanak sa igračima, tako da imam jednu omanju biblioteku svojih treninga i svojih aktivnosti koje radim, eto, ne volim da čitam, ali volim da zapišem to. I eto, tako da, Da nisi trener, rukom na kukuva, šta bi bio? Šanker, to je nekako, to je nevjerojatno, nego ti ovišće koliko meni to u Underu prvo. U Underu, da, koliko meni nekako taj posao, volim da ga vidim. Nisam nikada radio? Pa nisam nikada radio kao šanker, ali sam dosta vremena provio za šankom, ali sa ove druge strane. Tako da ne bi se bilo teško naći. Ne bi bilo teško sukupiti. To mi je nekako onako, uvijek sam to imao u glavi, iskreno ti budem. Evo što bi ja volio da budem šanker, znam. Neko i nikad vidim, eto, ali, nažalost, nije se ostvarilo i vjerojatno neće. Koje su tvoje najveće mane? Šta ti misliš? Ili, recimo, šta čuješ da ti ljudi kažu šta ih nervira kod tebe, a sa druge strane, šta ljudi najviše cijene kod tebe? Ili šta bi ti istakao kao svoje vrline? E, pa ovo ti je najteže pitanje do sada. Pokušaj. Sad ću da pokušati odgovoriti na to. Gledaj, mane, vidi, mane, svi mi imamo mane, imaš ti, imam ja mane, naravno, niko nije savršen. Sad opet zavisnosti u kojoj sferi života, da li je to privatno, da li je poslovno. Naravno... Recimo, šta igrače nekad iznervira kod tebe? Znaš da budeš nekad prestrog? Pa znam, da, znam, ali znaš kako, ipak oni to znaju da je to sve za naše dobro, ne mogu da kažem ni za njihove, ja jednostavno radim sve za naše dobro, da imamo bolje rezultate, da oni budu što bolji. Naravno da u svojoj toj komunikaciji, saradnji, kažem, provodimo dosta vremena zajedno. Mora da bude svađa, mora da bude problema, ali nažalost mora da bude moja zadnja. Tako da ih vjerovatno to nervira. I kad nisam u pravu sam. Ali sigurno da ima dosta situacija kad nisam u pravu. Tako da bude tu svašta i vike i dreke, ali dobro. Ja mislim da najviše to cene. Sad kad se dotakao dreke, znaš to, jedan možda i najbolji trener svih sportova ima tu jednu dobru rečenicu. Ne postoji autoritet dranja, nego autoritet znanja. Ja stvarno izbegavam da se derem, izbegavam da vičem koliko god mogu. Jednostavno, igrači znaju da ono što im prenesem, da je to tako i da je to dobro za njih. Eto, to mogu da kažem što se tiče poslovne neke vrline i mana, a privatnih, a Boga mi ima dosta privatnih mana, ali dobro. Od
tužit će se to. Dobro, drugi su tu da sude. Da. Evo, za kraj jedno pitanje. Gdje vidiš sebe u budućnosti za nekih 5 do 10 godina? Kakvi su tvoji planovi za budućnost? Kada planiraš, do kada planiraš da ostaneš ovdje kod nas u Trebinju? A kakvi su planovi Leotarovi? Vidi, ovdje u Trebinju ja imam sad ugovor još ovu godinu i narednu sezonu, tako da sigurno sam ovdje još godinu i po dana. Sad neke svoje dalje planove budućnosti, ne razmišljam nešto pretjerano o tome, znaš. Ovdje sam sad, idem iz dana u dan, naravno da imam i ambicije i želje da se možda u nekom narednom periodu oprobam i negdje u inostranstvu. Želim da se još doškolujem, što pričam oko trenerskih stvari, da dođem do te neke master licence. Eto, to je neki plan u narednih 5 godina. A moj ostanak u Trebinju, pa evo, ima tu dosta faktora koji utiču na to, kako i sam moj rad u ovom klubu, kako je tako i uprave kluba. Za sad to sjajno funkcioniše, sjajno sarađujemo, nemamo apsolutno ni jedan mali problem, meni je ovdje u ovom trenutku lepo. Što se mene tiče, nemam problem da ostanem ovdje još dugo. Kako su planovi Leotara? A planovi Leotara, pa to je više pitanje za upravu kluba, ali evo mogu ja nešto da ispričam kratko o tome. Planovi Leotara su da ove godine pokušamo da napravimo što bolji rezultat i da još više stabilizujemo klub, stabilizujemo u smislu, ja sad ti opet pričam ovo sve sa sportskog aspekta i sa rada na parketu, da pokušamo da još više stabilizujemo omladinske kategorije. Dosta se tu radi, stvarno rukometni klub Leotar ima jako puno polaznika u ovom trenutku, mislim da broji oko 80 dece koji u ovom trenutku treniraju rukomet, to je sjajna stvar. Eto, to se recimo mnogo promijenilo od mog dolaska u klub do dana današnjeg, ne mojom zaslugom, nego zasluga svih ljudi u klubu, pogotovo ovih ljudi koji radi u mlađim kategorijama, Dragiše Koraćevića, koji je sad koordinator, Velibor Žarković, tu nam je sad profesor Misita, koji je okupio tu jednu generaciju mini rukometa koja ima 40 dečaka od 9, 10, 11 godina koji treniraju. I to su neki najbitniji planovi za Leotar. To je jedan ozbiljan temelj kluba koji je skoro pa završen. Darko, hvala ti što si izdvojio vrijeme za današnje druženje. Hvala i tebi puno, baš je onako malo za promjenu interesantan razgovor. Bio je to Darko Tavrić, a mi smo došli do kraja još jedne emisije. Gledajte nas ponovo u narednu nedjelju. Thank you.